Jelena! Jelena! Molim! Dođi! Dođi! Šta je? Ja vidiš da čitam. Jao, pa čitaj posle jedno čitanje. Evo, razmišljao sam. I rešio sam da se tetoviram. Molim? Sam ono kao, eto, jeste da sam nešto kao malo stariji, ali zašto da ne, mislim šta fali? Tank, da tetoviram tank. Tank? Tank. Ko još tetovira tank, budalo jedno? Pa, ja. Mnogo me blamiraš. Zato što te blamiraš. Mnogo me blamiraš, te sad tetoviraš tank. Na ruci. Ovako, ovdje, da, znam jednog lika to radi, lepo crta čovjek. Koliki tank? Znate mi to bre, tank pa preko cele ruke, tank. Tank jebote. Bože, pa stalno me blamiraš, pa da li si ti Zašto te blamiram, brate? Zašto šta da falo onako šetam nekom plažom, idemo, brate, stoji tank ovako. Odvratno. Zašto odvratno? Odvratno. Šta ti znaš šta je odvratno, kako može da bude odvratno, lepo Pa ti ja da znam stoji. šta je lepo za razliku od tebe. Šta je lepo? Pa bolje neki mač, kakav tank. Zašto mač? Pa bolje mač nego tank, ko još tetovira tank? Šta će mi mač? Svaka druga budala tamo ima mač, šta će mi mač? Lepo tank stavim bre jedan ovako, šetamo na primjer plažom gdje se tank pomoći neko Pa ima. neću ja šetiti s tobom nigde ako si tetoviraš, ako jasno. Nećeš, brate. Pa šta fali tank? Šta fali? Ajde objasni šta fali da ja tetoviram tank, šta fali? Šta fali? Koliko si popio, ja? Ništa. Koliko si popio? Ništa, vidi cijela flaša ostala, znači ništa samo... Slušaj, me nećeš tetovirati ništa, jasno. Nije to zbog alkohola, trezno sam potpuno, brate. Jeste, to je zbog alkohola. Zaboravi. Šta zaboravim? Zaboravi, Šta rekla sam. zaboravim? Šta zaboravim? Neću da zaboravim. Neću da zaboravim. Šanse da zaboravim. Ja ni u redu da zaboravim. Stalno ti meni nešto sereš. Ja ću tetovirati šta ja hoću. Ja ti serem. Master. Ja ti serem. Pa da. Kako te nije sramotno? Lepo. Ti meni kažeš da ja serem. Ja tebi kažem. Svaki jebeni dan. Nemoj ovo. Nemoj. Pa ne možeš da me blamiraš više po Na klancu. čelu ću ga tetovirati, ako hoću tetovirat ću tank. Tačka. Idem ja. Gdje si Ma idem pošao da se bre? tetoviram. Ma šta sam ti Beži. rekla? Ne ideš nigdje. Beži. Ne ideš Ostavi me na miru, Ne ideš rospio, ja da idem da se Ne tetoviram, možeš to da je me moj život, to je blamiraš moja više. stvar, ti nemaš ništa s tim, skloni se, beži. Kako nemam ništa s tim, pa Nemaš mene ništa s tim, blamiraš ko te stalno. blamira, idi tamo gledaj svoj posla. Mene pusti da se tetoviram. Skloni se od mene. Ti si pijan bre. Ko je bre pijan Pa ti bre? si pijan, Beži bre, stop beži bre. jedna. Nisam pijan. Jasno, ako odeš nemoj se vraćaš. Ma beži bre, Ako ma odeš, beži nemoj bre, da se znači ne vratiš. zanima me, znači idem. To je Gde? moj život, moje Gde? pravo, ja ću se Nije tetoviram kako tvoje pravo, hoću. tvoje pravo, Skloni se mene od mene. blamira. Skloni se od mene. Skloni se od mene, meni je. Vratit ću se. Nemoj da Vratit se ću se, vratiš. meni je ovo deda Nemoj ostavio da si se testamentu, ne vratio. možeš ti ništa ovdje beži. Svraćeno, jedna. Za koga si ti udala?